U ponedeljak 21. septembra javno preduzeće BB Term će početi sa radovima na saobraćajnoj signalizaciji na površinama za parkiranje predviđenih za sistem naplate i kontrole parkiranja u Bajinoj Bašti. Obeležavanje površine za parkiranje počeće u ulici Vojvode Putnika. S tim u vezi mole se vlasnici automobila da uklone svoje vozila sa kolovoza ili trotoara predviđenog za obeležavanje kako bi izvođač nesmetano izvršavao radove. Tim povodom danas smo razgovarali sa Velimirom Radovanovićem iz BB Terma. Obeležavanje će trajati nekih 7 do 10 dana, s tim što ćemo mi u ponedeljak krenuti ovdje sa ulicom Vojvode Putnika. Mi bi zamolili vlasnika automobila da u ponedeljak od 7 sati uopšte ne parkiraju auta, da ne bi ometali izvođača radova u obeležavanju parking mesta. U suprotnom, naravno, u saradnji sa policijskom stanicom Bajina Bašta bit će, da kažem, sankcionisani verovatno oni koji budu ostavili svoj auto na kolovozu. Parking servis će da u ovoj prvoj fazi obuhvata nekih 374 parking mesta koja će biti u dve, da kažemo, zone. Prva zona, takozvana crvena zona, i druga zona će biti ta, da kažemo, žuta zona. Prva zona je, znači, parkiranje najduže 2 sata, a u žutoj zoni će, znači, moći da bude, da kažemo, neograničeno parkiranje. Plaćanje u crvenoj zoni je 35 dinara po času, u žutoj zoni će biti 25 dinara po započetom času i, znači, već imamo, da kažemo, sklopljene ugovore sa sva 3 operatera. Plaćanje će biti, znači, putem SMS poruka, moći će da se kupe i, da kažemo, karte u infocentru ili na nekim od kioska, to ćemo još da preciziramo. Postojaće i, da kažemo, ta dnevna karta koja će da se, cena je 120 dinara na nivou dana, i postojaće te neke povlaštene karte, znači za, da kažemo, zaposlene u preduzećima, bit će povlaštene karte i za stanare i bit će povlaštene za zaposlene u preduzećima. A gde će biti predviđena mesta za parkiranje, odnosno te zone, kako ih naziva? Definisani su, da kažemo, od opštine do trga Dušana Jerkovića, to će biti crvena zona, znači bit će i na trotoaru, bit će ispred zgrade suda, bit će od trga Dušana Jerkovića do ulicom Hadži Melentija, ovdje do ove, da kažemo, Vojvode Putnika, bit će ulica Rajka Tadića od Hadži Melentija skroz dole do ulice Vane Ivanović, bit će ulica Vojvode Mišića, bit će ulica Kneza Milana Obrenovića od Svetosavske, znači sve do broja 33, bit će Vuka Karadžića od Pošte ovdje do početka ulice Vojvode Putnika, to je i Braće Ninčića, naravno, od, znači, ulice Vojvode Putnike dole do ulice Vojvode Mišića. I, znači, parking iza zgrade konzerve. I po vašim proračunima, da li je to za sada u prvom ovom krugu dovoljno? Pa toliko je po projektu, znači 374 parking mesta je, znači, po projektu koji je usvojen, znači, kao da kažemo, optimalan za početak. Kasnije će verovatno biti proširenja broja parking mesta, ali za sada je to, ajde kažemo, sasvim dovoljno za funkcionisanje parking servisa koji je inače u okviru, znači, javnog preduzeća BB Term. Kada možemo očekivati da krene sa radom parking servis? Pa ajde, ovo obeležavanje horizontalne signalizacije će trajati narednih 10 dana. Imaćemo i taj neki probni rad, da kažemo, 15 dana u kome, da kažemo, korisnici usluge parking servisa neće plaćati tu uslugu, neće ih koštati to parkiranje. Pa ajde, da kažemo, znači, tamo kraj oktobra će krenuti sa naplatom parkiranja. Da li to znači i povećanje radnih mesta u parking servisu ili kako će se to regulisati? Za sada nije planirano povećanje radnih mesta, znači mi ćemo pokušati nekom preraspodelom već postojećih radnika da to uklopimo, tako da za sada nema, znači, planirano povećanje radnih mesta vezano za parking servis. Znači, zamolili bi, da kažemo, naše učesnike u saobraćaju da svoja vozila od ponedeljka, znači, parkiravaju na mesta koja tada neće biti, da kažemo, zabranjena. Znači, za ponedeljak je predviđeno zabrana parkiranja ulici Vojvode Putnika. Za svaki naredni dan, vidjet ćemo
po dinamici izvođača koja ulica će biti, da kažemo, najpodesnija za izvođenje radova. Mi ćemo, znači, se truditi da ta ulica bude, da kažemo, obeležena trakom i obaveštenjem da će taj dan da se izvode radovi. Tako da, znači, taj dan gde vide traku i to obaveštenje ne parkiravaju svoje vozila, svakako će, znači, policajac koji će biti, da kažem, u saradnji sa nama i sa izvođačem će sankcionisati, znači... Da imamo previše automobila, možda i manje parkinga. Jeste, to je činjenica, ali jednostavno red se mora uvesti, mora se parkiravati tamo gde je dozvoljeno. Samim, da kažem, uvođenjem parking servisa, mislim da je plaćanje jednog simboličnog sata, da kažem, nekih 25 ili 35 dinara, sasvim dovoljno da neko obavi, da kažemo, neki kraći posao. A što se tiče, znači, stanara, u određenoj zoni, znači, imaće te povlaštene karte koje će moći, znači, da koriste u smislu mesečnog plaćanja parkiranja, s tim što neće imati svoje parking mesto, ali će u toj zoni moći da nađe mesto i da parkira auto.